Dobar dan, poštovani gledalci. Nastavljamo sa Vikend jutrom. Sa nama je jedan jako, mogu da kažem, u stvari pre svega divan mladić, Slobodan Brkić, programer. Jedna jako lepa pre svega, pomalo tužna životna priča. Slobodane, dobar dan i dobrodošao u Vikend jutro, Happy televiziji. Hvala ti puno što si pristao da dođeš kod nas i da ispričaš svoju, da kažem, i životnu priču i na neki način da daš podstrek ljudima, jer zaista mogu da kažem da si jedna svestrana ličnost. Mogu, hvala. Dobar dan vama, kao i svim gledalcima vaše televizije. Pomaže Bog i neka sve bude nekako kako treba. Slobodane, kao beba, kada smo razgovarali juče, u jučerašnjem danu i dogovarali se da ti dođeš ovde kod nas, kao beba si ostao slep greškom lekara i nekako na svoj, da kažem, na svoj taj problem, ne gledaš kao problem, ne gledaš kao da je to bolest, već prosto si našao snagu i našao suštinu života. Jeste, ne kao hendikep. Ajmo da kažemo od početka, šta se tu zapravo dogodilo, kako je došlo do cele te situacije? Upravo tako. Došlo je, kažem, slučajno. Nemarom lekara, to jest greškom lekara, to se zove predoziranost kiseonikom u inkubatoru, ili inkubatorsko slepilo, ali ja na to, kao što sam rekao ranije, ne gledam kao na neku manu ili kao na hendikep, pošto to jeste fizički hendikep, ali ja smatram da svako treba da se fokusira na ono što može, a ne na ono što ne može, i da problem, hendikep, poteškoću, nevolju ili nešto slično, da to pokuša da nekako uspostavi korist od toga i da to bude za sobstveni i benefit čovečanstva, kao što je u ovom slučaju. Tako da nikad nisam smatrao slepilo nekim problemom, hendikepom, tragedijom, ili kao što ste vi rekli, tužna priča. Mislim, tužna u smislu što jeste bilo i svakako ima dosta poteškoća u raznim stvarima, jer društvo je tako kako je, surovo, ali ja se uvek fokusiram na one dobre strane medalje i uvek se trudim da svojim primjerom doprinosim čovečanstvu na svaki mogući način. E sada, kada govorimo... Ali ono što je posebno zanimljivo, to je da ste vi poliglota, da govorite 10 jezika. Pa dobro, to je samo 10 jezika, nije to ništa specijalno. Ja imam plan da naučim 50, tako da, s obzirom na to da mi je potrebno nekih mjesec i po do 3 mjeseca da naučim jedan jezik, nekad učim po 5 do 6 hiljada reči dnevno, i onda šta je 10? Mislim, 10 kad se uporedi sa jednim ili dva, to je svakako wow. Ali ja to ne poredim sa onim najgorim, nego sa najboljim. I uvek se trudim da svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujem, tako da mi je cilj da naučim 50 jezika. Pa je li ima neko ko govori više jezika, recimo u Srbiji od vas? Da li vam je poznato to? Meni nije. Bilo bi neskromno da kažem da nema, ali smatram da ima, verujem da ima, ali ja lično ne poznajem nikoga, i pošto je i Sokrat rekao znam da ništa ne znam, ja ću iskoristiti tu njegovu rečenicu, tako da trebalo bi, verovatno ima, ali meni nije poznato. E sada, kada govorimo, istakao si negde da je svet surov, da su deca surova, pogotovo sada u ovo moderno doba, drugačije vaspitanje, prosto sa tehnološkim napretkom, roditelji su nekako, imaju sve manje i manje vremena za svoju decu. Kako je tvoje odrastanje bilo? Kako su te deca doživljavala? Pre svega, kako je to izgledalo samo to tvoje odrastanje? Da li si negde bio na neki način obeležen? Svako vreme nosi svoje breme, a svakako da je bilo problema i tokom odrastanja i tokom školovanja, što to su bile te tragične 90. gde nisu bili iPhone-i, smartfonovi i tako dalje, sve je bilo analogno, manualno, nije bilo pomagala, iako ih je bilo, nisu bila ni jeftina, nisu bila ni toliko razvijena, ali uz dobru volju, uz podršku roditelja i određenih, da kažem, malobrojnih ljudi, dobre volje, sve se može. I ovom prilikom želim da se zahvalim pre svega roditeljima, posebno majci, jer se ona uvek našla ne samo za mene, nego i za ostale članove moje porodice, pošto smo mi zapravo rođeni kao trojke. I jedna sestra isto ostala bez vida. Ona se isto bavi muzikom i bori se u ovom svetu tako kako jeste. Ali
kad se može, sve se hoće. Tako da nema predaje. Ali ima još jedna zanimljivost koju smo saznali. Vi znate na pamet preko 600 govora raznih značajnih ličnosti. Pa otprilike, da. Preko 600 govora. I ja to uvek volim redovno da citiram u određenim prilikama, pošto sam apsolvent na Fakultetu političkih nauka, smer za međunarodne odnose, i vrlo često na svom fakultetu držim te govore ako bude potrebno. I recimo, čisto jedan odlomak, napravit ću jednu malu kompilaciju Kennedy-a, Churchill-a i japanskog generala Yoshitsugu Saito. Kennedy je u Berlinu rekao: "I'm proud to come to this city as the guest of your distinguished mayor, who has symbolized throughout the world the fighting spirit of West Berlin." Ili recimo Churchill, njegov prepoznatljivi akcenat: "I say to the house, and I said to those who join the government, I have nothing to offer but blood, toil, tears, and sweat. We should fight on the beaches, we should fight everywhere." I na kraju japanski general u ratu za Saipan, 1945. godina: "Saipan tono kon shouhei ni tsuku venun shinkou toshite yori koni jijun yo." I tako dalje, i tako dalje. Ali ono što je jako bitno naglasiti, da i to što ste na japanskom, što ste citirali taj govor japanskog generala, da to nije bila improvizacija, nego je baš bilo na japanskom jeziku, jer vi znate i japanski. Tako je. Od tih 10 jezika, jedan od tih je japanski. Za njega mi je trebalo malo više vremena, neka 3,5 mjeseca, ali uspeo sam. 3,5 mjeseca je zaista jako kratko, svaka ti čast. Koje sve jezike govoriš? Engleski, španski, italijanski, japanski, francuski, portugalski, latinski, starogrčki, moderni grčki, aramejski i tako dalje. I tako dalje. I možda ćemo posle da čujemo i nešto na grčkom. Eto, grčki je jako lep jezik. I da li je istina da čovjek što više uči jezika i što više jezika zna, da mu je lakše da savlada i druge jezike? Da li je to neka povezana? Sad dobro, imamo i romanske i, da kažem, iz različitih grupacija jezike, slične. Istina je, zato što prvo, ja imam jednog studenta u Japanu koji ima 110 godina trenutno. On je bio u Rengo Kantai, to je japanska ratna mornarica u Drugom svjetskom ratu. I on trči svaki dan 10 km dnevno. I penje sa 110 godina. Sa 110 godina, ustaje u 3 sata ujutro, penje se svake godine na njihovu najvišu planinu Fuji. I kad se ga pitao zašto on uči engleski, da nije malo mator, kaže: "Matori smo ako mislimo da smo matori." A engleski, kaže, učim da mi mozak ne zaglupi, da ostanem pametan, da mi mozak radi i kako bi ostao aktivan i kako bi doprinosio čovečanstvu time što može da priča sa drugim ljudima i da širi svoju kulturu i da uči o drugim kulturama. Ali ono što je jako bitno isto u vašem radu, vi ste jako posvećeni pravoslavlju. Da. I vi ste veliki broj ljudi sa raznih meridijana preveli u pravoslavlje. Pa čak i u Japanu, kako ja dobro sam čuo, preko 600 ljudi ste u Japanu. Između 600 ljudi i 1000. Tačno, posvećen sam pravoslavlju. Meni je zapravo životni cilj pomaganje ljudima, doprinos čovečanstvu i normalno širenje reči ljubavi Hristove. A što se tiče pravoslavlja, da, uspeo sam da pomognem preko 8.500 ljudi da priđu pravoslavlju i to je sve bilo veoma spontano. Nije to ništa bilo sad, jer nema ništa gore kad mi nekoga na nešto primoravamo ili ga teramo. To onda bolje da se ne radi. Jer Gospod je Bog slobode i Bog ljubavi. Nije Bog prinude i Bog teranja. Tako da jednostavno, pošto pomažem ljudima, recimo držim časove jezika ili časove klavira, pošto završio sam srednju muzičku školu. Pa i programiranje. Tako je. I komponujem, bavim se programiranjem, sređujem računare, recimo branim sisteme od hakerskih napada, sajber kriminala i tako dalje. I onda kažem, što bi jednom prilikom rekao otac Tadej: "Kakve si ti misli, takav ti je život." Kaže: "Ko je taj Tadej?" Rekao: "Ja se našaljim." Rekao: "To je čovjek iz inostranstva, ne znaš ga ti." Rekao: "Ali ja mogu da ga upoznam." Pa rekao: "Pa fizički ne možeš, nije među živima, nažalost, ali mogu ja da ti ispričam." Pa onda jednostavno tako počne i onda mnogi od njih kažu: "Meni jednostavno prija
taj način razmišljanja, ja sam našao spasenje, mogu li ja da priđem? Je li meni dozvoljeno? Rekao, svakome ko hoće je dozvoljeno. I čovjek kroz veru često, da kažem i kroz molitve, se dešavaju, jeste, spoznaje stvari, a i kada je dovoljno u veri i dovoljno istraje u nekim teškim situacijama, često su tada i čuda moguća i izlečenje moguće, ali pre svega i izlečenje duši čovekove. Nije džabe rečeno blago onima koji ne videše, a poverovaše. Jer ako u nešto verujemo, ili u nešto, ili u nekoga, ili u sebe, ili u Gospoda, nije bitno. Ako verujemo u ono što smatramo da je ispravno, to će da se desi kad tad. Znači, moramo verovati, moramo se boriti, moramo razmišljati pozitivno, pritom ne nanoseći drugima štetu na račun svoje vere, svojih dela ili nedela, zavisi od toga šta ko radi. A vi ste upravo najbolji primjer za to. Jeste. Da li hoćemo nešto da čujemo za kraj na nekom stranom jeziku? Zaista, bila je priča divna i nije bila tužna, iako sam mislila da će biti tužna. Ja se izvinjavam, ali je na kraju pre svega dao si primjer predivan ljudima da cene svoj život i kako smo rekli preko početka razgovora, iako imaju sve, da kažem, telesne sposobnosti koje ne znaju da cene, da možda sada posle ove priče počne više da cene život. Naravno. Tačno tako, priča je tužna samo ako čovjek se fokusira na tužne strane medalje, ali ja se fokusiram na dobre strane, a te takozvane tužne strane samo gledam na njih kao na neku vrstu izazova i motivaciju da bih bio bolji i bolji i da bi takav kao bolji doprinosio drugima. I ovom prilikom ću recimo da se zahvalim svim plemenitim ljudima čistog srca i dobre volje i recimo mom prijatelju Aleksandru Renovčeviću koji me je zapravo i preporučio ovde. Moj jako dobar prijatelj. I ovom prilikom ću da kažem estoy muy satisfecho por estar con ustedes aquí y haré todo lo posible por luchar por la justicia, la verdad y pensar positivamente por todo el tiempo. Que tenga buen día y que Dios le bendiga. Što bi značilo? Što bi značilo, veoma mi je drago što sam ovdje s vama i borit ću se na svaki način za pravdu, istinu i pozitivan način razmišljanja. Neka vas Bog blagoslovi. Hvala ti puno i želimo ti puno, puno sreće u tvojim i daljim učenjima i naravno da istraješ u svojoj veri. Bogu hvala, sve najbolje i vama kao i vašim gledalcima.